Pozdrav svima. Ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Nastavljamo dalje sa Clash Royaleom. Pa ajmo mi opet da počnemo. Puni mi se telefon, ljudi. Opa. Jao. Šta je ovo? Vičim. Ajmo mi da otvorimo ove čestove. Jebote! Imao sam je. Imam je. Jebite me usta. Ja mislio, evo ga. Goblin Barrels. Brš. Pi. Brš. Pi kak su. A da ne mogu kraštenu kartu. Pi. Šta je ovo? Šta je ovdje? Coca-Cola mene, Šta je, ja ću sad ovo da vas stavim. Da vi skupljate. Ajmo mi da skupljamo za... Što sam mislio da će dobiti... ovog velikog bombera. Ajde. Sad ćemo i ubrzati. Jebo maternu sestru što će me ovaj ubiti. Što rekao onaj... Da li slušaj vič? Jebo maternu sestru. Pa da ja ne mogu kršteno pobjediti. Kako ovo? Evo nekakva... Brš. Ok, ljudi. Sad je vrijeme. Sad si gotov. Sad te jebo usta. Brš. No. Evo ti. Mamroš. Pi đubre malo. Ok, ljudi, izvinite. Evo, molim vas od srca. Post. Pi jebote. Šta svojih brš.
Samo dvojica. Nuno. Ako će ovdje igrati. Da ja napišem. Idemo još jedno. Ovo izgubim da Bog da više ne snima. Jebu maternu sestru. Srećem. Ajmo protiv njega. Brš. Da hoće kršteno pobijediti. Ajde, evo ti ovo. Hasta la vista, baby. Ili kako naš Terminator kaže. Hasta la vista, baby. Što se tapše lopta. Sad sam ja gotov. Evo ga, sad će da skidamo apostol health. Mi se ne bojimo, učimo da brojimo. Ha. Okej, ljudi. Dve hiljade. U koji bi klan ušao? Ajmo da vidimo šta ćemo sve dobijati u arenu. Moj brat dobio ovog jebenog Wizarda. Sljedeća, pa je onda dobio ovo. Pa je onda ovo. Pa onda ovo i ovo. Još mu samo hvali Ice Wizard. Ovaj majmun. I ovo. Duplikat. U 7. areni. Se dobija. Musketari. Elektrovizard. Elitni barbari. I Dark Prince. Posle ovi imaju, ne dobijaju. Ok, ljudi, ostavite like, komentarišite, subscribeujte, lajkujte. Vidimo se vrlo